Uz Poljoprivrednu stručnu službu Bačka Topola kao nosioca projekta partneri su i Savez proizvođača rakije Srbije i predstavnici Horteka sektora. Obrazlažući ciljeve projekta, direktor Poljoprivredne stručne službe Bačka Topola Dragan Tankosić između ostalog naglasio je da prerada voća u rakiju obezbeđuje proizvođačima veću i sigurniju zaradu. Svako prodavanje sirovine i uzimanje, gledanje ponude i tražnje u datom momentu i prodavanje te sirovine jeftino dolazi do gubitka poljoprivrednog proizvođača. Ono što je Poljoprivredna stručna služba htela da i želi da unapredi jeste da tu sirovinu napravimo kroz više faze prerade i da dođemo do jedne kvalitetne rakije gde smo mi Bogom dani. A da je u preradi voća i proizvodnji rakije veća zarada potvrđuje i Petar Dobrković, voćar iz Bačke Topole, koji ima zasad kajsije na površini od 20 hektara. Kad imate veliki zasad kajsije, to je jedan lep biznis, ali imamo i problem, onda nastupa nam problem kada rodi jako mnogo, jer kajsija kad rodi mi imamo po 500-600 tona do 1000 tona. I onda ne možeš u momentu sve da rešiš. Morali smo da imamo hladnjače. Hladnjače mogu da sačuvaju jedan izvestan period, ne mogu dalje. Ali onda smo razmišljali da i dalje to proširujemo, pa smo eto rešili da se bavimo i proizvodnjom rakije. Jer ono sve što ostane za rakiju ne može da propadne. I onda imamo mnogo duži period za realizaciju te kajsije, ili tog voća. I onda, da bi dobili kvalitetnu cenu kajsije, moramo proizvesti rakiju da bi dobili, faktički, opet, da bi dobili dobru cenu kajsije. Po raspoloživim podacima, izvoz rakije je u top 5 izvoznih proizvoda u Srbiji, čija vrednost premašuje 12 miliona evra. Stupanjem na snagu sporazuma sa Evroazijskom ekonomskom unijom i domaćim proizvođačima rakije, otvorena su vrata za bescarinski izvoz voćnih destilata na tržište od 180 miliona ljudi.